Čuli ste Što te nema, emotivno Anđelino izvođenje ove pesme, inspirisane stihovima Aleksa Šantića, zatim duet Ko je kriv, Jelena, 23. prosinac, Šta će mi život i serije Ljubav na seoski način, kao i Mito Bekrio, pesmu koja je pisana za festival Raspevana jesen, a prvi put izvedena na festivalu Beogradski sabor. Kao što znate, koncert je posvećen udruženju Uvek sa decom i njihovoj nesebičnoj borbi protiv dečijeg raka. Nešto više o aktivnostima udruženja reći će nam gospođa Vesna Keating iz udruženja Uvek sa decom. Prvo da se zahvalim svima što ste došli večeras da podržite decu obolelo od raka, a posebno da se zahvalimo Anđeli i njenim drugarima koji su nam, ja mislim da je ovaj koncert predivan, ljudi, ja sam o toliko oduševljena da očito je koncert u ime moje i svih nas, 18. rođendan, i hvala joj što je pevala večeras za život, a život su deca. Reći ću vam nešto ukratko o udruženju koje postoji 30 godina. Mi se bavimo materijalnom i izvinite, malo sam se zbunila. Na onkologiji i radiologiji pomažem deci obolelo od raka koje se leče već, joj, izvinite. Ja bih zamolila moju koleginicu, Milenu, da dođe malo više da vam kaže. Dama, i evo ja ću vam ukratko reći, mi već 30 godina radimo i pomažemo decu koja se obolela od raka pri Institutu za onkologiju i radiologiju. Naši projekti su mnogobrojni i ja bih ovom prilikom želela da izdvojim samo nekoliko. To je roditeljski kutak gde borave deca koja su na lečenju sa svojim porodicama. Mi njima smo obezbedili besplatan boravak u tom prostoru. Oni ne moraju ništa da plate, mi smo iznajmili taj prostor i svaka pomoć nam je dobra došla u tom smislu. Drugi jako važan projekat je Da moja kosa bude tvoja kosa. Po nama to je najhumaniji projekat koji smo do sada radili. Naši građani i mladi, devojčice, dečaci, dame, muškarci doniraju kosu i mi od te kose izrađujemo perike za naše devojčice koje nemaju kao posledicu lečenja. Verujte, kada one dobiju perike, ne postoji ništa što bismo mi mogli rečima da iskažemo kakav je to osjećaj za njih. A evo ja sad dok pričam, prolazi jeza kroz mene, jer svaka slika njih je hvala vam puno što ste večeras ovdje, hvala Anđeli, hvala gostima i sigurno smo da ćete dobar glas o nama proneti vaše prijatelje. Iskoristila bih i priliku da se zahvalim prijateljima koncerta, a to su Udruženje Talija, Uporište za razvoj umetnosti, Sputnik, modni magazin Fashion Mag, modni brand Sisters Code, udruženje Artnet, kao i Akademija 28. Hvala što svi oni podržavaju ovaj angažman.